E posso assim ali da došli moj novi video. Da ćemo pokazati jedan klip što se tiče Sunđer Boba, ali danas je cijel s jednom pesmom. Onako, pred sam kraj ovde. Samo da namestim. To je negde pred kraj ovog prvog tema. Čekaj sekund, samo ću već jednom ćutati. Još moram da premotam. I još. E sad ćeš malo poče. Nasi. Evo ako je bolj, nakon se nagracujete. Gledajte, nosi se na 4 kaktusa. Gledajte imu, dobro. E sad će krenu da peva, ljubojica. E da čujete kako lepo pevaju, ovo je najbrži. Da čujete ovo. Kako lepo peva, ovo je nešto najlepše što sam ikad čuo. Ovo je najlepše što sam ikad čuo. Gledajte, skin. Da čujete sad na njoj slavu, gledajte, tu ću to. I ovo je lepo. Skidamo. Kako lepo peva. Ja ću ićem da čutim ovdje, da znate. Ovo je nešto najlepšo. Kako je lepo. Evo smo. Izvinite, moram samo da, jer je prešlo na drugi event. Na drugi event. Evo sad se nastavlja od istog dela. Ovo je nešto najlepše. Ovo je nešto baš lepo. Nažalost, izvinite, ako hoće da jačam, ne može jače od ovoga, ovo najjače što može. E vidite, sad će ti dan polako stane. E super, hvala. A gledaj, sad se bojite. Gledajte, opet su ti da se. Gledajte, gledali i sve vreme, ono. Ne mogu više. Ništa onda ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da vam se svidio, ako jeste, obavezno ostavite like, share, subscribe i mi se vidimo u sljedećem videu.